Suštinski, kada pravite procenu, znači procenu jedne organizovane kriminalne grupe, vi morate da razmišljate šta je zapravo krajnji efekat, naravno, pored onog lukrativnog to da za sebe i svoje članove na nezakonit način, jel tako, steknu ogromna finansijska sredstva. Međutim, ne možete kao bezbednjak da razmišljate samo na taj način. Ne može jedan čovek iz sela, ponavljam, Kavača, dakle, već dole kod Kotora, došao je u Kolumbiju, zakucao na vrata i rekao, znate šta, kao Darko Šarić, pa meni kao treba tonu, dve, tri kokaina ili ne znam šta. Isti takav dode u Istanbul, pa meni treba, eto tako, to zaboravite. Takve stvari ne postoje. Neko mora da vas uvede u to. Neko jak, neka služba, uvek se radi o tome. I zapravo, opet se vraćamo na početak priče. Kako ćete vi da obezbedite taj sivi novac ili crni novac za državni udar? Kako ćete da obezbedite taj novac za izvođenje određenih operacija, a da pritom ne ostane traga? Jer vi, kao što znate, kao i vaši gledaoci, novac uvek ostavi trag. Ali taj trag može da bude često zavaran i te operacije prikrivanja i pranja novca upravo idu preko organizovanih kriminalnih grupa koje švercujući, znači distribuirajući opijate i ostala sredstva, zapravo u toj zoni obezbeđuju ogromna instant sredstva i mi to zovemo u bezbednosti hit the heart, pogodi srce. Šta znači pogodi srce? Pogodi srce, plasiraj ogromne količine droge u jednu državu, uzmi pare od te države i tim parama finansiraj i grupu, ali i finansiraj određene krugove, određene pojedince u toj mreži i vidi kakav ti je krajnji politički cilj. Jer cilj strane službe nije samo organizovanje kriminalne grupe, nego njih cilj svake, u ovom slučaju jedne strane službe, jeste da utiče na određene političke događaje i to se utiče u nekoliko nivoa. Prvi nivo, to su znači, uticaj na svest preko medija, preko lažnih blogova, portala, gde vam se ljudi predstavljaju kao lažni novinari. Pa dođe neko, otvori portal, pa portal možda otvori dete od 12 godina. I kaže, ja sam novinar. I kreće da mimo zakona jedne države distribuira dnevne vesti. Vi ste registrovan medij. A sad zamislite da u Srbiji postoji stotine određenih portala koji čak nemaju ni impresum. Suprotno našem zakonu, i to je ta gde je država paralisana. Država je paralisana jer to vidi, Ministarstvo kulture i informisanja to vidi, ali ne podnosi krivične prijeve i ne zatvara te portale, a oni se kriju za tekovina demokratije, kažu pa evo sprečavate rad novinara, kojih novinara, zna se ko je novinar. Drugi deo, dolazimo do sada, drugi deo je deo za pritisak. To su različite bande, organizovane kriminalne grupe, bajkeri, to su pojedinci koji i tekako vrše pritisak i stavljaju svima onima koji žele slobodno da govore i da iznose informacije, oni utiču botovi razno razni. Oni onda na izrečene tačne činjenice, uvek tačna, oni dehumanizuju tog čoveka, tu instituciju, na različit način preko društvenih, socijalnih mreža i, opet ponavljam, cilj je vrlo jednostavan, cilj je paralisati jedno društvo, cilj je paralisati institucije, jer kada imate pijanog pitona i mala beba može da mu odseče glavu. To je krajnji cilj. I zato su delovanje takvih grupa vrlo opasni. I nažalost, to je moj utisak, ja ne mogu da se otrgnem tom utisku, da smo mi tek krenuli da se razračunavamo s takvim grupama, oni godinama deluju ovde. Vi niste mogli da odete da odgledate nijednu utakmicu normalno, a da pritom se ipak ne pribojavate negde da će neko da napravi neku tuču. Prvo, kakvi su to navijači? Nikakvi. Znači, radi se o piramidama organizovanih kriminalnih grupa.